Dragi prijatelji, danas je jedan novi video, evo mene ponovo. Išla sam danas u jedan ogroman shopping, sve što sam kupila, evo, sto ovdje kase imam. Tako da sam se želela to da podelim sa vama. Inače, danas je nedelja, išla sam u shopping i pakujem se sada posle ovog videa da idem za Manchester. Tako da, tražila sam u stvari jaknu da kupim i mnogo je teško da naći jaknu zato što su sve neke ružne jakne i mnogo mi je teško da nađem neku zanimljivu jaknu, a toplu. Tako da je to stvarno bio challenge, ali uspela sam da nađem dve jakne. Tako da sam jako srećna i plus uz to sam kupila još neke druge stvari koje ću vam pokazati. Ali da počnem prvo od jakne zato što je ona najveća. Ovo je jakna koju sam kupila prva i ona je stvarno velika. Da ću moći da vam pokažem. Kupila sam je u River Islandu. Sada ću moći da vam pokažem. I stvarno je super topla i mnogo mi se sviđa zato što mogu da nosim ispod nje haljenicu i to i da mi ne bude hladno. Inače, boje je kao maslinasto, ona zelena. Ima ove neke crne detalje. Ima džepove, što je jako važno. I ovo krzno mi se jako mnogo sviđa zato što sve je crne i ima to bilo kroz nove postoji. Neću vam pričati cene, mislim, jer nema razloga za tim. Vi te prodavnice i ne imate u Srbiji, tako da, same H&M, u stvari imate H&M. Tako da mislim da neće da vam pravi neku razliku. Drugu jaknu sam kupila i ove. Ona je kraća jakna. Ne znam kako ću to da vam pokažem. Kraća jakna i nju sam kupila u Marks & Spencer. I ona mi se jako sviđa zato što može skroz do gore da se zakopča i da mi bude onako jako topla, ali nekada je i suviše hladna nego onako kao što je sada otprilike vreme. I tako da mi je super i boja je neka kao krem boja. Prvi put u stvari, ja mislim u životu da sam kupila jakne dve koje nisu crne. Jer trudim se da unesem neke druge boje u svoj wardrobe, zato što je, jel te, sve mi je crno. Ok, dalje. A da, kupila sam ovu mnogo lepu suknjicu, mnogo mi se sviđa. Mnogo mi se sviđa boja i ovi detalji dole. To mi je super za posao sa nekim blazerom preko. I dužina je super zato što nije uopšte kratka, a baš je onako malo strukirana. Tako da to. I šta sam ovo kupila? Ovo sam i zaboravila. Ja sam stvari, ja sam se niko iskupavala danas da sam skoro i zaboravila što sam u stvari kupila. I ovu haljinicu sam kupila, obična crna, onaj materijal kao, kako se zove, džemper. Međutim, ovdje je otvorena napred, ne znam da li vidite, a ovdje ima oko vrata, tako da mi se to jako sviđa taj detalj. I to mi je super isto za posao. I to ovako mislim inače, zato što je super dužina i topla je i zanimljiva. Dalje sam kupila, ovaj kao, kako bi to nazvala, kao kardigan koji je skroz postavljen unutra s ovim mekanim. I to sam kupila sa namerom da kada idem u džim, pošto sada počinje da bude hladno, kada idem u džim da obučem posle, jer ono kada se preznojim i sve to, da mi bude toplo ispod jakne. Tako da sam to kupila i to mi jako mi se sviđa. Ja mnogo volim te mekane stvari tako unutra. Tako da sam se sa tim oduševila. I to ću vjerojatno nositi po kući tako kad je hladno, ono ujutru kada se probudim. Da, ovaj džemberić mi se mnogo sviđa, mislim vidite ja volim tu boju, mislim da mi ta boja lepo stoji. Tako da sam kupila ovaj džemberić, on je izgleda sasvim običan, ali dole mi se mnogo sviđa zato što ima ovo kao, ne znam kako bih opisala, ove polukrugove kao. I tako da mi je to zapasao baš lepo. Dalje, kupila sam ove rukavice. Ja inače ne volim rukavice sa prstima, nervira me to, tako da sam kupila ove. I mislim da mi se slažu mnogo lepo uz ove jakne, iako su tople. Mimi mi inače grebe na vrata. Dalje sam kupila ovaj džemper sa ovom rolkom, sačekajte samo, moram Mimi. Trenutak.
Evo, Mimi je htjela da se javi, grebala mi je na vratu. Da, to kaže čao, srećo. Kaže čao za to. Kaže. Tu, u toj lamsa, tu u garderobi. Idi dalje, neni. Ne, tu, dalje. Ajde dalje. Idi tamo. Idi napade, neni. Idi, srećo. Idi kod Lune. Izvinjavam se zbog prekida programa, gde sam stala? Da, znači te rukavičice mnogo mi sviđaju, to imate sigurno svuda da kupite. I super su tople. Inače ovde u Engleskoj je strašno zahladnilo i to u roku od par dana je jako zahladnilo, tako Mimi je ponovo došla. Tako da sam iskopala ove neke džempere. Ovo inače džemper je mnogo lep, zato što je ovako opičan. Međutim ima ove otvorene kao ramena, ono otvoreno. Tako da mi je to super. Inače, kupila sam veći size zato što volim da mi džemper bude ako malo širi. Šta se... A, da. Još ovo. Ćemo pokušati. Inače, skoro sam kupila mnogo lepe čizme koje su mi se mnogo svidjela. Međutim, mi imam stvarno cipele ovakvog tipa. Tako da sam kupila te cipele za posao. Ja inače sve nosim sa štiklom, vrlo retko nosim ravne cipele, pogotovo ne tokom nedelje, jer sam ja inače jako mala, tako da volim da nosim štikle, jer onako mi izduže i lepo izgledaju. Ovako, kupila sam ovu torbicu zato što, kao što sam rekla, idem u Manchester i trebala mi je neka medium size bag za make-up i skin care i tako neke te stvari da stavim, tako da sam to kupila. A da, onda sam kupila ovaj mnogo lijep džemperić i on je onako običan, mislim, crni, kao baš lijep materijal, ali on ima ovo cveće što je sada jako moderno, tako da sam to kupila. Sad će vidjeti se sad idu više crnih stvari, da ono dok nadim što nisam kupila ovo. Dalje, a da, zimi mnogo volim da nosim ove bodije i oni su sada jako popularni, što sam ja jako srećna jer pre sam imala problema da ih nađem, tako da sam kupila taj u crnoj boji. Mislim da je u sivoj. Da, u sivoj boji isto. I to nosim ispod džempera, ispod bilo čega, da je drugo je hladno. Ovo je Luna kupila, to sam njoj kupila. Onda sam kupila ovaj džemper, koji deluje kao da je klasičan. Međutim, ako pogledate rukave, oni su skroz isečeni. I mislim da će to jako lijepo da stoji. Kada se bude obuklo, tako da to... Kupila sam ovu suknjicu isto. Mislim da vidite. Onako baš zimska. Jer ja inače i zimi mogu. Meni, ja mislim volim da nosim pantalone, ali više volim suknjice i haljinice. Tako da volim da kupim te zimske, malo deblje haljine, zato što to mi onako... Šta sam htjela da kažem? Da, zimske, da bi morala zimi da ih nosim jako mnogo lepo. I kupila sam mnogo lepo pidžamu, mnogo mi se sviđa. Znači, ako vidite, ona je baš onako kao u božićnom stilu. I to je donji deo, dugočke znači. I jako mi se sviđa zato što ima ovo dole, tako da mi se ono ne deže kada legnem da spavam, mrzim to. Ali mnogo mi se sviđa, najviše sam ga kupila zbog ovog gornjeg dela, zato što piše Do not disturb, I'm waiting for... For Christmas i to mi se jako sviđa. Ja inače mnogo volim Božić i radujem se, to je jedan od najljepših praznika. I tako da, to. I onda sam kupila dva para ovih, kako se kaže to, unihopa, jedan ovaj u boji koži, jedan ovaj crni, jer će mi to trebati. I to mi uvijek treba i uvijek nekako nemam. Kupim non stop i uvijek nekako nemam. I zadnje sve što sam kupila ova dva ovako blazera za posao. Mislim da što god obučite, ako obučite blazer preko toga, onako delate baš smart. Tako da sam kupila u stvari dva u istom stilu, samo jedan sivi, a jedan je ovako crni. I to mi se jako baš sviđa. Šta sam još kupila još? Ovo je Luna kupila, nešto je bila na prodaj, ona ovo voli sa ovim, što je ovo što je sada moderno ovako da se nosi. Međutim, meni su više hladno da nosim takve stvari sada. Radno je ona to kupila za video.
Druge dve stvari koje sam kupila su ove roleri zato što naravno Mimi ima mačku i ona se linja, jel te dlake su svuda po kući. I koliko god ja se trudim da nemam dlake, na primjer, na garderobi, tu uvek nešto bude, tako da ja ovo nosim, na primjer, u tašni, a ovo ostavim kući, tako da za čas skinem sa tim crtenjene dlačice. Inače, srećna sam da je sada zima, tako da se ona mnogo manje linja. I zadnju stvar koju sam kupila, ja mislim da je to zadnja stvar, je kišobran. Idem u Manchester, kao što sam rekla, mislim, ja inače sada počinje ovde sezona kiše, a moj kišobran koji sam imala se polomio skoro, tako da sam kupila ovaj kišobran mali koji možda sam u tašnju da ga stavim i da... Dosta sam iskopavala stvarno, ali nemam tu stvarno zimsku garderobu i pogotovo što, ne znam, nekako mi to džemper i ovde, kada kupite džemper, on vam traje jednu godinu dana i to je to, možete ga bacite posle i da kupite novi, sveća ovde nije ništa to skupo, tako da sam iskopavala te različite stvari i jako sam sveća što sam našla dve jakne, jer stvarno je hladno i ne mogu više, nažalost, da nosim svoju kožnu jaknu, tako da to. Što sam baš još tamo da kažem. Ništa, prijatelji, sledeći video od mene biće my morning routine i možda ću da uradim my evening routine. Znam da vam dugujem video iz džima, spremam to. Samo mi dajte malo vremena, ja sam jako zauzeta. Ljubim vas sve puno i volim, pa se vidimo na nekom sledećem videu. Pozdrav!